sam Pepa Prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Košarka! Dan je divan i sunčan. Pepa i drugari su na školskom igralištu. Deco, danas nam dolazi poseban gost da vas nauči da igrate košarku. Zdravo! Tata! Pa nije još kraj časa. Danas nam dolazi specijalni učitelj. To sam ja! Vaš trener! Učitelj košarke se zove trener. Ti svašta znaš, tata. Pepa, zovi me treneru. Dobro, tata treneru. Da li neko od vas zna da igra košarku? Ne! Svidjet će vam se. Trči se, vodi se lopta i baca se kroz obruč. To je prosto. Teže nego što izgleda. Košarkaši moraju vredno da treniraju da bi bili u formi. Jesi li ti u formi, tata treneru? Jesam u najboljoj formi. Ali tata treneru, vidi koliki ti je stomak. Moj stomak je od čistih mišića. Prvo učimo da vodimo loptu. Odavde dovde. Ja to umem. Ne, Deni, ne možeš nogama. Nije ti ovo fudbal. Deni pas voli fudbal. U košarci lopta se vodi rukama. Ovako. Ko želi da proba? Ja! Suzi ovca pažljivo tapka loptu. Odlično, Suzi. A sada i ostali. Svi uče kako se vodi lopta. A sada da uvežbamo odbranu. A šta to znači? Odbrana je kad oduzmeš loptu protivničkom igraču. Evo ovako. Oduzmi mi loptu, George. George je odličan u odbrani. A sad je ubaci u koš. Ho! To ćemo još da uvežbamo, George. Da odigramo trening utakmicu. Podelite se u timove. Dečaci protiv devojčica. Devojčice su jedan tim, dečaci drugi. Nije pošteno. Mi imamo mališane u timu. Ne brini, ipak ćemo da ih pobedimo. Da, mi smo super tim. Emily slonica može visoko da dohvati svojom surlom. Emily koristi surlu. Nije pošteno. Ćuti, Pepa. Ona je u našem timu. O da, jeste pošteno. Nije fair. Hoćemo Emily u svom timu. Ne može, ona igra za nas. Ne svađajte se. Evo, bit ćete svi u istom timu. Važi! Sva deca su u istom timu. O, protiv koga igramo? Pa... Zdravo! Roditelji su došli da vode decu kući. Znam! Igraćete protiv odraslih. Ali oni su veći od nas. Jesu, ali vas je naporno trenirao tata trener. Da, hajde da igramo. Mi smo dečiji tim. Ura! Mi smo tim odraslih. Tako je! Ja odlično igram kriket. Dobro, ali ovo je košarka. Lopta se ubacuje kroz koš. Ali igra se samo rukama. Ili surlom. Nikako nogama. 3, 4, sad! Gospodin slon ima loptu, ali krade mu je George. Dodaje Zoe Zebri, a sada Richard zeka. I Pepa je ubacuje u koš. Jubi! Deca su pobedila! Ura! Zahvaljujući tati treneru.